Zašto žuriš? Ajde, ljepša. Thank you.
tylko imaš krivo za mislim, ali ću vati. Ne smijem bacati od ultra. Od jutra se nije. Možeš u generale znaš dobro. On mora od naravne izpozeo. Sad ti igraš, prika. Prika, ti igraš sad.
I tak się do... Tak.
Kad mi je jedan sluga treba pišu. U jesko, prigam to ne znači. Sedlo je, moja naša. Ure. Ajde. Bravo, prikalje. A
Ajde. Petrova. Beta mi je na njega. Lijepo to uvijek. Dobro, možete ušli da reći tu za čava. Ne, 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 sad. Dobro, možete tu za čava. Cijelo bolje. Joj, kako kad ne gledam okrenem refleksa i bubička ti je napravljena. Pa ne možda, kako će mu već. Pa izmakni se na pravu razinu. Ne da će korona na sebi za mu priča. Bubička ti. Samo dobro, sebi je dobro. Može i ti nema se može. Ne možeš vjerati, pokrati se na ovaj vatel.